Dobar dan, još jedan Granjuz upravo počinje. U stare ljubav ne podgrevam uopšte, jelo podgrevam ako treba. Hoće neko tortu, kaže, si luda, juče si donela, samo vi jedite da ne pojedem ja. Pa ja sam samo pion, svašta mi se nudilo u karijeri. Ovo sad sve što je moderno, ja sam to imao pre 30 godina. Lepa Lukić otkrila nam je da joj nijedan muškarac nije doneo doručak niti kafu u krevet. Proleće, leto, jese, zima, prođe godina. Lepa Lukić nas uvek nasmeje svojim izjavama. Poslednja u nizu bila je da ne voli muškarce koji kuvaju. Šta ja znam, ja volim da žena kuva, da žena pere sudove. Mene muškarac kad pere sude, ja ne mogu da ga volim uopšte. Dobro, drugo, profesionalni kuvar. Da mi je muž profesionalni kuvar, to je nešto drugo. Da ide tamo da kuva, da kuva, ili da me zove neki profesionalni kuvar na večeru, pa da mi skuva. To je nešto drugo. Ali u kući, da mi pere sudovi i da ima kecelju na sebi, to je meni, ja sam tamo rekla, već lupila sam, neću da ponavljam. Čaj za dvoje. Da li je moguće da i do sada niko nije doneo doručak ili kafu u krevet da iznenadi? A poznato je da je Lepa uvek bila omiljena među muškarcima. Ja nisam papučare imala uopšte. To što da mi ne bi doneo, ali da to praktikujem svako jutro da mi donosi u krevet, pa to ne. Pre bi mu ja donela u krevet, nego da on meni donosi. To razmažene ženetine, ne, to mi nikako ne odgovara. Znamo da je odlična kuvarica i sve je to morala da nauči od svoje majke. A ona kaže da se danas sve promenilo. Oj, mlada deca, dobro, mama samo kaže ja ću, tako da ne uče i da znaju da skuvaju nešto lepo. Da jedu kašikom, nego jedu sendviče. Ja čim čujem sendvič, ja sam sitanić. Tako da ja lično kući kuvam, u manju šerpicu, pošto sama sa živim, i u manju šerpicu, što je da se jede sutra, to je sarma, pasulj, to skuvam da mogu i sutra da jedem. A već prek sutra ne mogu ni to. A krompir, paprikaš ili nešto, boranija i graša, to ne mogu 5 dana da jedem, kao što može sarma i kupus. Da li to znači da Lepa stara jela i stare ljubavi ne podgreva? Stare ljubavi ne podgrevam uopšte, jelo podgrevam ako treba. Srce je moje, violina, što je diraš kad ne znaš da sviraš. Poslednjih meseci mnoge njene koleginice doživele su da im se pesme vrate u punom sjaju. A ona kaže da je njen hit od izvora Dva putića pesma koja se nikada neće zaboraviti. Pa te pesme nikad ne mogu da umru, jer pesma važno da traje. A Šabe je meni da snimi hit 3 meseca ili 5 meseci, ako on nje nigde više nema i čak se zaboravi pevač koji je pevao te pesme. Ja ne znam, ja evidentno da ne ispane da se falim nešto, ali evidentno je tako. Od izvora Dva putića 67. snimljena i danas ne može da se zamisli pesma da se ne otpeva od izvora Dva putića i sa njom otvaram program. Ranije nisam otvarala, mislila sam da ostavim za kraj. Dok stalno dobacuju iz sale, od izvora Dva putića, čekajte polako, one će biti na kraju. E, posle sam rešila da otvaram program sa tom pesmom, da me ne dobacuju kad će od izvora ili violina i to su. Dotakli smo se i teme krize na estradi, jer su mnogi kritikovali njene mlađe kolege, kako su trošili mnogo novca na garderobu, što je i ona potvrdila, ali im savjetuje da već sada razmišljaju o penziji. Dobro, u mladosti sam ja trošila mnogo pare na garderobu, ama strašno. Ja sad zadnje vreme ne mogu da iskombinujem, imam i 2 plakara preko celih zidova, ne mogu da se otarasim tunika i pantalona i haljina. Šta ja znam, daju i mladi za to, to svi dajemo, ali ja ceo živo sam zarađivala i dolaze sad i Sokoja, od izvođačkih prava dolaze penzija, imam veliku i nacionalnu, znači i kanadsku, tako da ja ne brinem zato što sam se već ostvarila, imam te godine, oni još nisu u penziji, da imaju neku penziju ne bi kukali, jer pošto kad zarađuju mnogo para te, ne znam šta će pre, da li ugradi
usta ili grudi, pare odu na to, a nisu razmišljali da će da naiđe ovako nešto. Znači, oni koji nisu još u penziji, mora više da misle. Da misle da ostave nešto po strane za ne daj Bože. Tijana Dapčević često pravi kolače i torte i voli da obraduje stanare svoje zgrade poslasticama i svoje kuhinje. Iako je uspešna u profesiji food blogerke, Tijana Dapčević i dalje više voli da je oslovljavamo sa pevačica. Pa ne bih se složila s tobom da sam food bloger, ja sam i dalje pevačica, i dalje sam muzičar. To je samo trenutni moment i moj hobi, inače volim da prčkam po kuhinji vrlo često, tako da ovo još isplativo i gde ćeš lepše. Da li se taj boravak u kuhinji prethodnih meseci odrazio i na njenu liniju? Jeste, ali sam ja uspela za nenormalno kratko vreme, zahvaljujući ishrani gospođe Ane Petrović, da skinem nekih 5 kila za nepune 3 nedelje i tu nestajem, imam cilj, imamo cilj, Ana i ja, tako da eto, uspela sam da skinem taj viškić. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, malo lade kremenade i par sarmi sva. Otkrila nam je da se njenim specijalitetima najviše raduju komšije iz zgrade. Komšije se najviše obraduju jer sam u jednom trenutku, s obzirom na to da sam radila za jedan brend koji iziskuje svakodnevno pravljanje kiflica, štrudli, torti i tako dalje. U jednom trenutku sam imala 3 torte u kući i onda sam išla od komšije do komšije, bilo fazono, hoće neko tortu, kaže, si luda, juče si donela, samo vi jedite da ne pojedem ja. Tako da se raduju i komšije. Sa tobom vrtim se u krug, nisi mi ljubavnik ni drug, slepa ljubav, to si ti. Slepa ljubav naziv je njenog novog singla, pa nas je zanimalo koliko je zadovoljna reakcijom publike, jer je malo drugačija od svega što je do sada radila. Pa jeste malo drugačija, ali mislim da je nastavak svega onoga što sam uradila u poslednje 3-4 godine. Nešto sam se usredsredila na balade, odavno nisam snimila neku bržu pesmu, u potrazi sam sa bržom pesmom koja je u mom fazonu, znači to je neki disco elektropop. Tako da, što se kaže, vrlo verovatno da ću sama uraditi, jer ne mogu da nađem nikoga da mi nešto slično uradi. Tako da, jeste, zadovoljna sam, više nego zadovoljna kako Slepa ljubav prolazi, što na YouTube-u, što na radio stanicama, od nastupa, nažalost, još uvek ništa, a neće ih ni biti u sledećih godinu dana, tako da ne znam da ti odgovorim na pitanje šta se dešava na terenu i kako prihvataju ljudi po koncertima numeru, ali pričat ćemo za jednu godinu dana, ako Bog da, pa možda nešto i bude. Što sam sama kao stepski vuk. Njena pesma Stepski vuk nedavno je proslavila jubilej 20 godina od premijere. Jeste, nedavno je se desio jubilej od nastanka pesme Stepski vuk, koju je napisala moja Bilja Spasić, a muziku radio Saša Dragić. Nikad neću zaboraviti kako je to na brzaka se sve desilo, snimanje pesme i uopšte moment saopštavanja da idem na Sunčane skale, uopšte nisam imala pojma da su me prijavili, Dragić i Bilja. Pesma koja je ostala i koja se sluša i koja mogu slobodno sada da kažem da je već evergreen. Sve je isto, samo njega ne. A ponosna i na to što se mnogo njenih pesama peva u zvezdama Granda koje redovno prati. Kako da ne, kako da ne. Izuzetno sam ponosna, pogotovo na moment, recimo, Krstinja, mislim da se zove, mlada devojka iz Crne Gore koja je otpevala Sve isto, samo njega nema na sebi,
Znači, ta pesma je karakteristična, interpretacija može da bude i drugačija. I ona je baš na svoj način donela pesmu i stvarno joj želim svu sreću ovog sveta jer je pretalentovana. Nije samo talentovana glasovno i nije samo muzikalnost u pitanju, nego ima i harizmu, što je za zvezdu, uopšte za nekoga ko se bavi show biznisom, jedno na prvom mestu. Kažite da nađe mir nekog drugog kao ti da me voli. Slaviša Vujić nam je otkrio da je bio poročan, ali i da je na vreme prestao sa porocima. Jedan od onih pevača koji se izborio sa koronavirusom je Slaviša Vujić. Pa iskreno, ja sam imao takvu nalaze za gore. Hvala Bogu, znači uz pomoć divnih doktora, klinički centar Novi Sad, ja čitav osoblje pozdravljam. Doktore, sestre, tehničare, stvarno, svi ljudi koji su tamo bili, pružili mi toliko šanse da preživim i hvala im od srca. Crna golubice, ko ti noćas ljubi lice. U karijeri dugoj više od 30 godina učestvovao je na brojnim festivalima i nije od onih pevača kojima je bitna pobeda, već da publika prepozna dobru pesmu. Meni je bitno da se ovaj pesma dopadne publici, ja pevam narodu, a ne žiriju. Žiri su tu, znamo, žiri uvijek su neke nameštene priče celog života, ništa to novo nije. Ja i kao mlad pevač, kad sam u početku moje karijere u Aranđelovcu, to je bio Šumadijski sabor, uvijek su jedni isti pevači bile prvo, drugo, treće mesto, tako da sam ja pitao još tih davnih dana, pa kaže, znate kako se pobeđuje, ja kažem, ne znam, pa kaže, platite lepo i dobijete prvo mesto. Hvala lepo. Ostale su suze na mom telefonu. Kaže da svi znaju njegove hitove, ali zato što se drži dalje od medija, ne znaju ko ih peva. No, ne znam baš mnogo moju facu, ali moje pesme znaju, u mojim pesmama svi uživaju, pevaju. Pevaju svi kolege kavere mojih pesama, od Nisam te se nagledao, pa do Golubice, Ne mogu bez tebe, Ja srećnik nisam bio, Crnoka, Nema momka, Balkanka i tako dalje, Moma Kloš i ne znam šta još da kažem. Iako su ga mnogi savjetovali da drugačije gradi karijeru, radio je po svome, pa se prisetio reči Saše Popovića. Ja nisam u stvari slušao Sašu Popović, šta je znam, čovjek mi pričao to neko vreme, neke lepe stvari, ali ja sam bio uvijek lepo veseo, tako da nekad teško nositi karijeru, teško je biti popularan i sve to da se izdrži i biti normalan, jako je teško. Ali ja sam, i što sam dostigao i nisam, ja sam stvarno srećan i presrećan. Kažu ljudi da poludi svakog kad, kad. Svakodnevno čitamo o porocima koji vladaju na estradi, a on je iskreno govorio o poroku koji je uspešno pobedio. Pa ja sam samo pion, svašta mi se nudilo u karijeri. Ovo sad, sve što je moderno, ja sam to imao pre 30 godina, ali ja stvarno osim alkohola ništa nisam drugo konzumirao. A sve mi se naravno nudilo. Slava ume da ponese i svedoci smo da je mnogo pevača koji su skrenuli sa puta, pa njegov primer može da bude nauk svim mlađim kolegama. Ovo je najteži posao koji postoji i ovu školu svi moraju da prođu. Sad nekoga ponese slava, neko poludi, neko stane normalan, neko manje normalan, inače je stvarno teško biti slavan i biti trajati, to jest. Lako je biti godinu, dve pevač godine ili najbolji ili najgori pevač, ali trajati to je nešto najteže i da nema puno. Ja u stvari nemam u sebi ništa loše napisano, ja se time ponosim. Svako živi za sebe, neko radi na ovaj način karijeru, neko na onaj. Ja ovo što sam uradio, zadovoljan sam i srećan sam, iskreno. Mogao sam mnogo više, naravno, ali možda će biti u drugoj polovini života. To bi bilo sve od nas za danas. Vidimo se i sutra. Doviđenja.